Znate kako, nije suština da mora, mislim, mi to nosimo u sebi, to je ono što sam ja rekao momci. Prvo, to je sport, apsolutno trajao, mi smo ostali, nažalost, još uvek pričamo o toj utakmici, a posle toga smo morali još da je utakmica. Meni je žao, ja to opet hoću kažem igračima, oni su, nisu oni, mi smo sportisti. I mi kad smo ušli, ja sam njima rekao, vi ste trajali ljudi bolji, ono što su oni istračali, način na koji su odigrali drugo poluvreme, to i jeste suština sporta, i znaju to ni inak, nego su stvarno bili onako motivisani i bili su sjajni. Ali ja opet kažem, to je prošla utakmica, imali smo budućnost, apsolutno se videli da tamo nismo bili ni na kakav energetski, videlo se koliko smo prazni. Ali ovo što se desilo Jagodina, mislim, to već nema predaje. Ja neću više pričam o Jagodini, nama je o trajalu, to je bilo šta je bilo i jeste na sasebu. I jeste da ja razumijem, svi mi dolazimo i naroče, evo kažem, vi ste novinari, navijači, dolaze i gledaju kako se igrači trče, ponašanje na terenu, ali jesu bili izdvojeni, jeste, nije tu pitanje samo trajali, imali su i Kolubar, na neki način, oni su ozbiljno oštećeni. I oni su ozbiljno oštećeni, oni ono što su pokazali stav protiv jedne ozbiljne ekipe Kolubara, trajao, tu smo mi nekako slični kvaliteta, ali bio mnogo veliki pritisak na njima, to treba izneti. Oni su to izneli, ja opet neću se ljutim, pa mi je krivo, zato što smo na onaj način izgubili protiv Jagodine. To je nešto što je meni krivo, s neke strane ih razumem i ne razumem, jer ako ćemo se bavimo sportom, svaka sledeća utakmica je najbitnija. Prošli smo jednu ozbiljnu torturu, došli smo jednu nezavidnu situaciju, ne da moramo da igramo, mi ćemo odigrati već sutra. I evo ja sam opet sad ovde, evo sad će s njim imati sastanak i ja im to pričam celu nedelju, ako hoćete da vratite respekt, mora da napravite pozitivan rezultat. Ali evo, imamo sutra novi test, u sredu imamo poslednju utakmicu, mi se spremamo kao da smo gornji delu tabele, daleko od toga da na trenizima sve predato, to možete se uveriti, se raspitate. Svaki trenik se radi maksimalno ozbiljno, oni daju poslednja tona energije, s obzirom da je kraj sezone i oni to najviše trpe. Jer i njima bi značili dobri rezultati, što zbog pata, što zbog premija, što zbog pritiska. I na kraju kraja meni prvo odlaza da sad podignem i već su oni stvari podigli, to su ozbiljni ljudi. I oni moraju da preuzme odgovornost kao što ja preuzivam. Ja opet ću vam kažem, jedva čekam sutra utakmicu. Evo baš da vidimo koliko smo mi jaki, kako god to vama zvučalo, baš da vidimo, ovo su sve testovi, neću odustati, ja se nadam da neće ni oni, da mi 90 minuta budemo radnički, svi zajedno, znam i šta ću im reći i kako ćemo probati, doćemo do toga, da li ćemo uspjeti, da li nećemo, evo vidjet ćemo, ali kažem, i oni su se celu nedelju stvarno fokusirali i ne bojimo se više ni trajalu, ni Kolubaru, ni sudijama, i to je to, dok smo pričali o trajalu i o drugim stvarima, mi se nismo bavili sobom, i došli smo u takvu situaciju, jer ta tri boda kod Jagodine mnogo ima značaj. Mislim, Železnička je iskusna ekipa, imaju iskusne trenere, to se vidi rezultati u drugom delu, ali ja opet ću kažem sad igračima, sad upravo posle ove CV s njima. Ako su oni kad pogledate, to su nevjerojatne oscilacije, pobediti sve najbolje klubove, stvarno najčvršće, najbolje i najorganizovanije klubove. A onda dođu tako neke oscilacije. Ja opet kažem, to nije samo da smo mi slabi, ja bih to prepovezao da nešto nije u redu sa nama. I to je nešto što je najveći problem. Da li je to Železnička, da li je to Radnički, Loznica, to su sve dobre klubove, sve dobre ekipe. Mi smo se svima onako igrali što sam ja gledao, ega, onda dođe jedan prekid, izgubi se utakmica, pa su mi dole, oni su gore. To je jedan takmičarski nivo, to je jedan takmičarski gde nema oscilacije. Najveći problem Radnički jesu jedne ogromne oscilacije gde se protiv ekipa iz vrha odigra odlično i onda dođe neka utakmica gde ti samo treba da pokažeš kvalitet, a kvalitet je kontinuitet pružanja dobrih igara. Mi tu, nažalost, padnemo na tom testu i došli smo u ovu situaciju. I ja ću opet kažem, bavim se svojom ekipom i do kraja ću verovati uvijek u svoje igrače, a protivnik je tu samo koji nam daje neke smjernice kako ćemo da igramo i kako ćemo se organizovati. Ali to je, što ja kažem, uvijek sve od nas zavisi i kakvi ćemo mi izaći sutra. Evo, meni je to najvažnije, moja ekipa kako će sutra izgledati od 5 do 7. Da vidim već na zagrevanju da su oni ekipa, naročito to sam i reći ću njima, igrači sa klupe, tu su da pruže podršku, to je sada što nam treba jedinstvo na ovome i evo ja kažem sport. To je od nedelje do nedelje. Trpili smo kritike, ja se nadam da ćemo sutra dobiti neke nagradu za neku emociju, za nešto što će pokazati, a to mora se pokaže da bi uzeli bodove. Neće igrati Dojkić, on je suspendovan zbog 400 žutog kartona i Fića Tolić je pod znakom pitanja, Apostolović, nažalost, će imati distorziju zgloba, ne znamo da li će moći da igra. Pokušat će danas na treningu, eto, on je Apostolović su pod znakom pitanja, ali Aleksa se vratio u trenažni proces, tako da je to dobra stvar. I opet kažem, to što imamo, imamo. To što imamo, imamo i sve su da igrači Radničkog, jedan svakog igrača računa.